Evo ovako, Seko, svaka ti čast, pristala si. Ne znam da me čeka, pristala sam. Evo ovako, mi smo tržan centru Big. Po ugledu na svetske zvezde, kao što sam najavio, Seka će ući u jednu prodavnicu. Mi smo već postavili tamo kamere, niko ne zna da će ona ući. Seko, ovog trena ti tamo krećeš, imaš jedan zadatak. Ne smiješ da pričaš ništa osim ono što ti ja kažem u slušalicu. Ja. Čekaj, obećala si. Pa jesam, ali valjda nisi... Pusti ti to meni. Šta ćeš me pitati? Ne mogu ti kažem. Ja, pa tebi, daj, ne... ja tebi govorim i šta ti ja kažem u slušalicu. Imaš slušalice sve? Da, da, da. Ti to govoriš i snalaziš se u prostoru. Ja. Pazi, retko ko može, moraš da imaš zaista ono što kaže. Znači, gotovo. Baš hrabrost. Jel' okej? Okay? Pa jeste, ajde što sad. Srećno. Obećala sam. Krenješ niz pokretne stepenice prizemlje, okej? Okay? Jel dole ima neko da mi kaže koja je radnja, šta? Naravno, uputit ću te. Karvel piše veliko, ideš pravo ka patikama. Aj, i Bože, stavi slušalicu usput i ja preuzimam, može? Okej, okay, svaka čast Seki. Evo dok ona ide ka tamo, samo da kažem da ako ste željni mode i sličnih stvari, Big Tržni centar u Novom Sadu organizuje modni maraton. Big modni izazov, modna revija, nagrade i VIP modni žiri koji čine Ana Stanić, Snežana Dakić-Sarajo i Jelena Gavrilović. Dva uzastopna vikenda, 18. 19. i 25. april od 15h. Čuli ste, a mislim da je Seka stigla. Ja ću preko ekrana kontrolisati sve kamere i biti, davati instrukcije šta treba priča. Ovo će biti nenormalno. E, jesmo spremni? Seko, uđi u radnju i kreni pravo ka zidu s patikama. E sad, Seko, ideš pravo do patika, tako je, praviš se ludo, ne gledaš ni levo. Ej, nemoj ni dobar dan dok ti ja ne kažem. Je li jasno? E, od ovog trenutka počneš da govoriš samo što ti ja kažem. Je li okej? Okay? Da. Kreni da pevaš. Glavobolja od vina. Glavobolja od vina, a nikde aspini. Lepše i glasnije. Sinoć bila sam sa tobom pijana. No podo poslije. Dobre, sad reci, devojke imali kome da posluži kraljice estrade? Nemoj smeš. Ti si normalan. Ajde. Devojke, jel ima neko da posluži kraljicu estrade? Sad, Seko, priđi, miriši patike u redu ispred sebe. Miriši redom. Sledeću. Sledeću. Pitaj, zašto ova patika smrdi? Zašto ova patika smrdi? To ste vi sigurno nosili. To ste vi sigurno nosili u patiku. Loša patika nije to. Onda vaša koleginica sigurno. Onda je vaša koleginica. Da li ste vi nosili ove patike? Da li ste vi nosili ove patike? Ne. Osećam vaš smrad. Osećam vaš smrad. Ok. Daćete mi najskuplje patike za broj 38? Najskuplje patike za broj 38. Najskuplje koje su? Ja samo najskuplje patike nosim. Ja samo najskuplje patike nosim. Dobro, nama je najskuplja patika možda ovako nešto. Trenutno nova kolekcija. Joj, stvarno su lepe. Baš su lepe. A recite vi meni, kako se vama sviđaju moje grudi? A recite i meni, kako se vama sviđaju moje grudi? Predivne su. Jel vam deluju prirodno? Jel vam deluju prirodno? Da. Jel biste volili da imate isto ovakve grudi? Jel biste vi volili da imate isto ovakve grudi? Možda ja imam takve grudi, samo ih nisam izbacila. Dobro, dobro. Da vas pitam, imate li neku torbu? Da vas pitam, ili imate neku torbu? U koju bi mogla da krompir stavi? U koju bi mogla krompir da stavim, da nosim. Torbu za krompir nema. A da ima pregradu za luk i za povrće? A da ima pregradu za luk i za povrće. Sam li da li imate pregradu? Pa nema pregradu za luk i za povrće. Nemate? Možete da nemate. Pomešate. Možete da pomešate. Dobro, koliko su vam ove patike, dobro, što ste mi rekli da su najskuplje? Koliko su vam ove patike što ste rekli da su najskuplje? 9.590 dinara. Ok, ja vam dajem 4.000. Ok, ja vam dajem 4.000. E pa ne može. Kako ne može? Ako ja kako kažem 4.000, onda je 4.000. Ako ja kažem 4.000, onda je 4.000. Ne, oni su 9.590. Alo, pričate sa Sekom Aleksić. Alo, pričate sa Sekom Aleksić. Ako kažem 4.000, onda je 4.000.
9.590. 4, evo 5.000. Evo 5.000. Ma ne može. 5.000 i torba za krompir gratis. 5.000 i torba za krompir gratis. Ne. Ako budete ovako neprofesionalni, morat ću da promenim radnju. Ako budete ovako neprofesionalni, ja ću morati da promenim radnju. Da li sam ja najlepša pevačica na estradi? Da li sam ja najlepša pevačica na estradi? Divni ste, predivni ste, najlepši ste. Najlepša sam. Najlepša. Okej. Okay. Hvala vam, hvala. Idem sada u drugu radnju i molim vas da svima pričate da je Seka Kraljica bila ovdje. Hvala vam, ja idem sada u drugu radnju, a vas molim da svima pričate da je Seka Aleksić Kraljica. Hoćem. Hvala vam. Doviđenja. Seka Kraljica. Jel imate fregadu za krompir? Da. Ja mislim da je ovo prava mera.